svi kažu da je Kadra na TikTok volio se čuti s Milicom, cijenio, zato volko on nju i brani. Prvo si ti malo uzbudio ovo kad si rekao da je Anđela onaj slatka, je to ozbiljno mislio ili je to mala udica, šta bi to? Pa rekao sam da mi je najljepša tamo, to bi stvarno mislim. Naravno. Ja li ti je najljepša i to stoji. Ja ne znam zašto on uopće ulazio, znači ona bila trudna, bili su obazvoje unutra, znaju kakva je unutra situacija i da. Stvarno ne znam šta bi rekao. Zove li Maja, ništa, digla ruke, jel? Ne. Ja s Majom završio, normalno, možda sam završen bio to. A Terza je Tarzano čovjeka. Da, brate, to sam skontala da njega baš dosta ljudi zove Tarza. Boga mi, Kadra te brani mudro. Sinoć je malo nalupetao, ali ajde, on ne zna taj naš odnos kakav je, ali i dalje meni Kadra favorit. Ostaću sama, za uvijek. Znači, Mirsa će ostati sama za uvijek. Znate kako je sad ženi koja je trudna, nervozna, ne zna šta se dešava i ovo sve sluša. Devojke, pazite s kim pravite decu. Da, apsolutno pazite. E, vidite sad ovo, mi smo upravo bili u mjestu gdje Kadra, znači, živi, njegove mahali, njegovu mjestu. I svi kažu da je Kadra na TikToku volio se čuti s Milicom, cijenio, zato volko on nju i brani. I znate da on uvijek bio zaštitnik žena. A ovo u Milici što se dešava, što je Sofija uradila, čuči taj neki reality anale, kako se kaže, života, kako neko vodi bitku s vana, dok su oni unutra zaljubljeni i šta je tu pozadina. Na ovo sve se uključila Tara. Tara je otkrila Sofijin život koji je živjela vani, skupocijen život, šta je sve radila u tetu. Tara je ko voda sve sazna, ozna sve dozna. E, sad imamo drugo pitanje. Šta će Sofija na to sve reći? Šta će reći Terza? Kaka je bila svađa između Milice i familije Terzne? Da li će ikad vidjeti dijete? Sad ćete sve to da pošate u ovome videu, šta se tu sve dešava. Komplikacije, ekskluzivno, ćete imati sve detalje. Ko je zvao o Milicu, šta su joj rekli za Sofiju, šta je sve Sofija smišljeno uradila ovo ljeto, da li se Terzi uvijek ona sviđala, sve ćete sada otkriti, gledajte ovaj klip. Evo, dobro je. Vidim da radiš cijelo jutro, od sedam je. Od šest radimo, od šest do sedam radimo, da. E, stvarno, znači kako si se pokazao u realitiju, takav si, Ivani, vrijedan. Nema da odmaraš. Čuješ me dobro sada, čuješ me? Da, nešto prekida, sad te čujem. Aha, kakav si bio u realityu vrijedan i sad si isti takav? Nema zajebancije, radi rad, red, disciplina. Naravno, vidi jedno... Puto trening i to je to. Vidim, treninga puno ima. Nema, dva put nema. Neka ne. Bravo, jedno pitanje, molim te, evo, prvo si ti malo uzbudio ovo kad si rekao da je Anđela onaj slatka, je to ozbiljno mislio ili je to mala udica, šta bi to? Pa rekao sam da mi je najljepša tamo i to bi stvarno mislim. Naravno. Ja li ti je najljepša i to stojim, ja tu šta... Naravno, i kako si to rekao, ona je odmah ovoga gasto su crveni dala, nema tu zezanci. Dobro je, Anđelica, mislim, ne poznamo se kako bi se poznali, bilo bi svašta. Bilo bi svašta, naravno. Nego imamo jedno pitanje, evo ovaj Terza, molim te. On je ušao, ti si njega upoznao i sve, znaš, ostavio je, evo, Milicu zbog Sofije. Kako misliš to trudnu ženu kad je tako ostavio? Jel misliš li da je to vrijedno, ti situacije? A ne znam, to je čudna situacija, jer sam bio pričao na tu temu. Ja ne znam zašto on uopće ulazio, znači ona bila trudna, bili su obazvoje unutra, znaju kakva je unutra situacija i... Da. Stvarno ne znam šta bi rekao, nije normalno to baš, i uopće da je ušao nakon što ona bila trudna. I da, tako. Još se radovao, palio ono, evo, kad je saznao pol djeteta i vidi sad ovo. Pa jebi. Ti ako uđeš, bil mu šta rekao? Neće ja ući. Jel,
Ne misliš, iako nude neke pare velike, odlučio si... Pa za velike pare bi bio, ali ovako da bušo tu bez veze nešto... Naravno, ne bi više da gubiš svoje dragocijeno vrijeme, valja te rati zgrade. Ali eto, ako uđe anđel, ima da srce stane, a? A bit će srećan. Eto, bilo nam je drago što smo se čuli, samo guraj dalje. Zove li Maja, ništa, digla ruke, jel? Ne. Ja sam Maja završio, normalno, možda se završam bio to. Ma ti vidiš, ti sa svima sve u životu normalno, fino završiš, to je nekako, Bog ti je dao smiraj. Da, baš tako. To je najvažnije. Bilo nam je drago što smo se čuli i veliki pozdrav. Ništa, vama pozdrav. Pozdrav, čao. Terza je Tarzano čovjek. Da, brate, to sam skontala da njega baš dosta ljudi zove Tarzan. Devojke, pazite s kim pravite decu. Da, apsolutno pazite. Apsolutno pazite. Hoće zati Terzi vidi bebu? Ne. Jesi vidjela obrove Sofiji? Flipper. Kako kaže Filip Đukić? Flipper. Umrla sam od smeha. Nek je ispucao fliper. Jel ćeš da uđeš u elitu? Ne. Tara kaže, sutra idem na piće sa suvlasnikom hotela. A to je onaj hotel što sam ti rekla da je pogrešila lokaciju. Aha. Možda dobijemo i snimke sa kamera. Jesi vidjela kako Terza peva Ti si ćerko, tatin sin? Ne, ja se ne sjećam da on se seća da ima dijete uopšte. Iskreno. Ne znam za to. Ne znam za to, ali želim im sve najbolje. U šoku sam najviše zbog toga, a kao idu hitno i to, kao znaš šta je ćerka radi, kao i to. A znaš da je mama bila dole u Tetovu? Kao golo igračice, kao Nimir Dama u Tetovu sa, brate, Albancima i ti ideš dole u Tetovo. Zamislite te muke tek, brate, i ta roditeljstvo, brate. Do mene opet ništa ne bi interesovalo, nego mi je smiješno, zato što poštena gospođa s Kosova i Metohije i tako dalje, razumeš, mislim. Najjače, brate, da neko dođe i kaže, bila bi s oženjenima, brate, pa najbolje će kaže, bila sam sa zauzetima. Naravno da neće, ali to ovaj debil što misli, neka misli, mislim. Kako može da se razlikuje čovječe, patrijarhalna porodica, oni gledaju ko će da im bude snajka, ne gledaju kakav im je sin, brat i sve ostalo. Pa da li on za nekoga, da li on nekome da bude zet, to je A ne, mislim što bi ulazila kod bebice, brate. Zadižem, što se kaže, rating za džabe, pa nisam luda. Ali da, poslaću bebici Urošu poklone za novu godinu, naravno, i čestitku. Pa kao drugarica, ne pade mi na pamet da ulazim. Mislim, volim ja bebicu najviše na svijetu, ali ono. Što svuda nosiš tu žirafu? Koju bre žirafu? Ja bih ušli samo ignor. Pa ne, ignor bi bio svakako i svakako će biti, ali... Ona. Boga mi kadra te brani mudro. Sinoć se malo nalupetao, ali ajde, on ne zna taj naš odnos kakav je, ali i dalje meni kadra favorit. On kadra sluša šta ovi priča. Ne poznaje mene kadra. A što, Terza misli da je njen tata poštovan u gradu, on misli da ona obrazovana, da ima biznis, da je fina, kulturno, moralna gospođetina s Kosova i Metohije. Bog, brat, lik je bog. Zamisli da on njoj veruje što on, joj Bože, kaže on njoj jednom, kaže, kad je on iznosio za mene u ponedeljak, što je već iznosio za abortuse, čovjek i tako dalje, kaže on, kako za tebe ništa ne izaći? Jo, brate, koji blam, ali... Mnogo je glup, da je neka druga devojka bila u pitanju i tako dalje, ja sam ono bilo fuzono, joj bilo fuzono da... Oni neće nikog da vide. Patrijarhalna porodica. Patrijarhalna porodica koja ne zove ženu koja nosi njihovu krv, njihovo unuče, bratanicu, da vide kako je, brate. Ne ona, nego to dete. E, zamislite vi tu porodicu i da sam ja otišla u ono ludilo. Daleko bilo, brate. Oni hoće fino snajku, a sin im blam blamova. Nego idi bre tamo, pokaže svoje pravo lice svima. A ne da živim u farsi ja. I glupostima. Idi pokaže bre ko si i šta si. Pa kao od života bi mi napravio duže. A sam mislila da ne. Ja sam mislila da će on biti najbolji tata na svijetu. I da ne budemo zajedno će biti najbolji otac.
On već sad nije dobar otac. Pa neka traži, ja sam rekla neka traži sudskim putem, slobodno. Pa neka vidi kolika su mu prava kad bude izašao. Ja ti Pink ponudio neku pomoć. Nije, ali nema šta da mi nudi, pa nisam, ja sam cijeli slučaj. Ja ću se prijaviti ono kao samohrana majka za ta prava, ono, te privilegije, kao ajde, privilegije. Što dobijem i to je to, naravno. Tako da, eto. Ako ja ne, nema nikakve prava, moj bivši muž je NN. Ma znam ja to, bre. Ma tamo ga bre lože, bre, budale, da može da uzme 50-50% sa roditeljstva, pa on to misli. E sad, slušajte ovo. Hoćeš se ponovo udati ili ćeš ostati sama? Nisam se ja ni udavala bila, ali ovaj, ostaću sama, zauvijek. Znači, Milica će ostati sama zauvijek. To ste sad čuli i sad idemo dalje polako, šta se tu sve dešava. Mnogo se otkriva, idemo polako. Olak, treba te više vidio, Litu ne može oženjenje, brate. Ja sam vidjela snimak, ja sam, pa dobro. Mislim, nije to ništa što ja nisam znala, tako da eto. A što... Jer sam misli da nije tata poštovan u grantu, on misli da je ona obrazovana, da ima biznis, da je fina, kulturno-moralna gospođetina, ko se ovo ima taki bog, brat, lik je bog. Zamisli ti da on njoj veruje šta on, joj Bože, kaže on njoj jednom, kaže, kad je on iznosio za mene u ponedeljak, šta je već iznosio za abortuse, čovjek i tako dalje, kaže on, kako za tebe ništa ne izaće? Ja, brate, koji blam, ali, nego je glup, da je neka druga devojka bila u pitanju i tako dalje, ja sam ono bilo fuzono, ja bilo fuzono da... Kako će se zvati beba Barbara? Znači beba će se zvati Barbara. Terza mnogo njoj vjeruje. To je sada uočljivo. Ali to Milica sve posmatra. Zamislite kako je sad ženi koja je trudna, nervozna, ne znam šta se dešava i ovo sve sluša. I ovo sve sluša. Ali, otkrivamo, dijete će se zvati Barbara, curca će biti Barbara. E sad idemo dalje da otkrijemo još neki detalji. Znači, mnoga je prihvata. Njegove treba da počnu da razmišlju da li njegovog sina neko treba da prihvati, brata i ostalo. Blama godine. Znači, eto, čuli ste, znači, ona je imala i prijetnje čak i njegovi su zvali. Sad što nešto, pokušali su i fino. Milica je malo digla tu ručnu. Ali sad slušajte dalje. Mene je blam ovako. Mene je blam što nosi njegovo dete, brate, a kamo li nešto drugo. Znači, Milica je sad shvatila da je krivo joj. Što išta s njim počela, što išta zamisla, što išta uradila. Ali sad je gotovo, ljudi. Gotovo. Ona mora ići dalje. Otkrićemo vam još neke detalje. Jel to zovu njegovi? Ne. Ne, niko me ne zove. Što su zvali su, prekinuli. Prekinuli su. Tetke što sam rekla, ali... Eto, tetka je, znači, jedina ostala ta enigma. Ma bla. Tako da on je samo donor, da. Da, on je, znači, samo donator. Samo donor. Donor. Znači... To što on griza šusta. Nešto sam u poslednje vreme počela, brate, da je griza, ne znam zašto. Ja se s njegovom majkom nisam čula, pa ima sigurno mjesec dana. Znači, ako se možete sjetiti, prije mjesec dana je majka pokušala doći da sve to bude okej, da se izmire, da bude, ali vidite, morate, sva žena je trudna, gleda svašta, pravio se klipove razlijem, slušajte sad dalje. To se dešava, oni su ga branili, ništa se konkretno nije desilo, to je reality, to je ono i tako dalje, tako da samo nam pomoć o čemu pričamo, o čemu pričaju oni. Svidjela što krenuo sveti gasu zašto ga nominuo. Nisam, pa ne pratim baš toliko, pogledam ovo pitanje. To nije u redu. Mislim, pogledam emisiju, eto, to pogledam. Pomalo, ali prati sve, ali i uđuće, kad se porodi. Da se kažem kad priča o mene emisije, u svoj emisiji stano pričaju o meni, tako da eto to pogledam, ali ovako... Evo, pogledaj, rekao sam. Ivan i Ivana se pomirili, neka su živi i zdravi. Ivana? Pa ne pratim, ali ja sad stvarno nemam šta da radim, iskreno. Baš nemam šta da radim. Pa imam ja stan, ali mislim, ženim s mamom i sa babom. Treba da je to ovdje da dođe, nije baš stan predviđen za četiri generacije. Ako dobije 150.000 eura za ulazak, obezbijedla je svoje dijete. Samo gledajte dalje. Slušajte. Iskreno. Niti ide da svi živimo zajedno, ali eto. Kad ćeš reći novinarima, pa novinari znaju to sve, mislim. Evo, mi sve znamo. Sve znamo.
I oni sami to sve znaju, tako da polako. Znači, ovo je ženi mnogo, mnogo teško. Barbara kad se porodi, ona ulazi u reality. E, šta će ona reći Terzi? To ćemo isto da saznamo. Šta će dalje tu biti? Ja imam što te gledam, nisam se sestera. Pa dobro, normalno, naravno. Znači, ono da je Miloš izjavio da je blam i da on lično njemu neće i Sofiju. Ma, brate... Sofija je... Oni neće nikog da vide. Znate. Oni neće nikog da vide. Patriarhalna porodica. Patriarhalna porodica koja ne zove ženu koja nosi njihovu krv, njihovo unuče, zamislite. Bratanicu, da vide kako je, brate. Kamo da pomogne? E, zamislite vi tu porodicu i da sam ja otišla ono ludilo. Daleko bilo, brate. Oni znači finu snajku, a sin i blam, blam. Prejadno. Verujte mi da zato što je takva porodica celokupno sam se odlučila za NN. Da. Znači, njegov brat kao, Mići, kao, to će za nas uvek biti janjak. Ja. Joj Bože, Vedranice desi lepotice. Buta. Tako da, nas mnogo, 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 mnogo šta čeka. Zanimljivo, gledajte dalje. Eto, Pavle je bio sa mnom u zadruzi i on može da vam kaže da li očekivao ovo od ovog čoveka ili ne. Od Terzi nikogo nije očekivao. Što sam ja luda bila. Šampan kopriva za Sofiku. Koji god hoće nek naruči tamo u kameru, ovaj, ja ću ih poslati. Sofiji ide sve. Strašno, brate. Da. Sam mislim, prozivaju ti druže da ti je masna kosa, brate, na televiziji. Jao, sad je počela malo da je traća. A trutiš se sad da se namontiraš da ovo, da ono, brate, spavaš sa šminkom i, brate, da. Masna ti je kosa. Masna ti je kosa, Sofija. Ti si krivo što se ono veliko podigao, ti si ga podigla. Ma, pusti ga, bre. E, baba Milena više nije baba, sad je prababa. Da. Sad je gospođa pravo. Samo uvrede, ali to je... Nemoj. Aj, moram povežem karticu, brate, da imam i ove gifove malo. Da. Da im tu što se šavade. Parfemčiće, brate, pošalje. No, malo ispunjavamo ciljeve. Sve u fulu, para u julu. Znači, treba mu sve slati. Nema veze, bit će. Šta ćemo poslati dalje, sve ćemo saznati. Ma jesam, kako nisam, 100 miliona puta. Evo. Ovi slepak sve što nosi, jeste mu ošto sve naručao. Znači, sve što nosi mu je ona poslala. Sve stvari što ima mu je ona kupla. I on je ovako vratio. Poslala ga žena u reality, on je ovako sve vratio. To stvarno... I ponovo ona je jaka. Jaka, slušajte sad ovo. Ona je jede jedna i razmišlja i... Prevario ovo. Zbog ribe koja je prevodilac albanskog jezika koja ne pere kosu. Šta sam ja, Bogu, zgrešila u životu, brate? Znači, polako joj nadolazi, polako razmišlja. Vidi, danas svako može biti prevaren. Jako je teško još kad te prevare javno, transparentno, pa te zovu najmiliji, najdalji, komšije, bulje svi u tebi. Ali šta dalje? Kako dalje? To je jako sad zapitno.